Que entonces hay interesante. ¿A poco está? Ima 4, skoro 5 godina. Ona? 3. A sad pa tu su, dobro. Da, oni su slični rotovima po karakteru, ja sam gledao da su čuvari su i oni, da. Dobri su oni. Ma interesantno piše, kako njih, to kao Rusi kad su im krenci pobili sve kjera u drugom svjetskom ratu, da, i onda su uzeli da bude poput rota da karakteri, to je, tako sam nešto. Ali jedin se vezuje mnogo više sa čuvarima. Aha, pa i ovaj se veže, isto su oni, da, da, isto, isto se vežu mnogo. Pogotovo ženke, ženke se više nego mužjaci. Da, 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 pazi, ja sam sad uzeo ženku. Ovo mi je treći pas ženka, na mužjaci se ne vraća. Mnogo lakše, nema. Lakše su od mužjaka, jest. Jest. Dobro.